Što se tiče Kalea, vi verovatno znate da jedan toalet postoji u arheološkoj postavci trenutnoj koji je bio otvoren. Znači, to je toalet sa svim sanitarnim uslovima, međutim, mi smo smatrali da je on poprilično daleko i da je nedovoljan za predviđeni broj ljudi koji će u tom prostoru da boravi. Dom kulture je pozvao komunalac i zamolio da se daju ta dva mobilna toaleta koje koriste radnici kada negde rade ili za neku drugu namenu i komunalac je jednostavno izašao u susret. Priča da se tu potkopavaju temelji tvrđave spomenika kulture uopšte ne stoji. Ti toaleti su uklonjeni odmah nakon završetka trećeg dana. E sad, da ne ispadne da ja branim neku tezu zašto su ti toaleti bili tu. Tako je, ti toaleti su iznuđeno rešenje. Ti toaleti nisu nikako vizualno prijatno rešenje. Ali pitam ja sada, gde bi onaj broj ljudi eventualno mogao da koristi okolo prostor za eventualne fiziološke potrebe. Šta smo mogli da uradimo? Taj jedan koji imamo bio je nedovoljan. Sa druge strane, evo i jedna ekskluziva za vas. Mi, pored toga što smo projektovali kod parkinga dva toaleta, projektovat ćemo i kod arheološke postave, sada postavke dva toaleta i oni će biti, eto da kažemo, verovatno dovoljni za posetioce koje dolaze. Ono što je meni čudno, kako da se to pitanje postavlja sada nama, jer u prethodnom pitanju, jednom od narednih pitanja, pominjete osveženje festa. Isti ti toaleti su bili na osveženje festu. Šta je bilo pre rekonstrukcije tvrđave? Pa onda imamo pitanje da li druge manifestacije ispunjavaju uslove koje se događaju u tvrđavi, a bilo je i Narodnog pozorišta, i programa za decu, i raznih drugih manifestacija, festivala, na istom tom mestu niko nikada nije postavio pitanje da li su ispunjeni uslovi i zašto mi odobravamo ili ne odobravamo i da li su nadležne inspekcije reagovale na to. Ja zaista kažem, iako nisam ja zvao komunalac, podržavam tu odluku i ako javnost hoće krivca, evo, ja stojem na raspolaganju da budem kriv. Nije ovo ni bahatost ni ništa, nego samo merim 5000 zadovoljnih ljudi koji su prošli te tri večeri na tim koncertima i propust koji, nazovimo ga propust, a ja ću ga nazovem jednostavno situacijom koju trenutno imamo. I vama takođe želim da pokažem jednu stvar, čisto da govorimo o takozvanoj cost-benefit analizi. Ja ovde imam ponudu, neću da pominjem firmu, koja daje tri mobilna toaleta, znači za taj period koji nam bio potreban, gde draže 120.000 dinara za tri dana. Znači, što sam smatrao apsolutno neefikasnim i sutra bi neko rekao ko je dao 1000 eura za postavljanje tri toaleta. Takođe, dobili smo ponudu i za tri mobilna toaleta da kupimo 4500 eura, ali nije to samo 4500 eura u tom delu, već mora da se nabavi priključna mašina za vozilo koja će da isisava sadržaj iz tih toaleta, što košta otprilike još toliko. Dakle, naša ideja je da postavimo fiksne toalete koji će tu služiti svrsi godinama na osnovu projekta, jer ću ja sutra da pitam kako neko uzima mobilne toalete plavo-bele boje i stavlja ih na spomenik kulture koji je od kamena. Znači, postoje mnoga pitanja koje mogu da se postave, ovo je bilo iznuđeno rešenje, daleko od idealnog, može neko da ga nazove i sramota, mi smo samo hteli da sa ta dva toaleta podržimo onaj jedan kako ne bi bilo toliko gužve i da ne stvorimo situaciju da ljudi vrše nuždu u spomeniku kulture svuda okolo. A jednostavno, sa druge strane, imali smo situaciju da moramo negde da organizujemo koncerte, nadam se, i evo idemo ka sledećem pitanju, da će to biti sledeće godine na drugom mestu gde će celokupna infrastruktura za takve događaje da postoji. Ali opet kažem, ako krenemo tom logikom, onda niti jedan događaj, niti deca sa dečijim mobilijarem i igralištem ne bi mogli tamo da borave, jer jednostavno uslovi nisu ispunjeni.